walked up to her and I asked her if she wanted to dance. She looked awful nice, so I hope she might take a chance. When we danced, I held her tight. Then I walked her home that night, and all the stars were shining bright. And then I kissed her. Marija je bila dobra devojčica. Imala je strogog i pravičnog tatu i brižnu majku, koja bi je svaki put kada bi se Marija vratila iz škole, sačekala sa toplim ručkom. Ona je bila gimnazijelka i nosila je slatke male naočare sa ogromnom dioptrijom. I bila je sva tako učtiva. Baš onako za primjer. Biljana, gde mi je kravata? Ostavila sam ti na dasci za peglanje. A ključevi? Ama nemam pojma, čoveče. Ajde, Ćiro, budi mi dobra u školi. Važimo. Dosta ja znam o Mariji. Znam i tačnu rutinu. Svako jutro bi radila isto. Spremila bi se, popila mleko, vezala pertle, pogledala bi se u ogledalo, a zatim bi otvorila svoja vrata ispred kojih bi je uvek čekao ja. Ćao, Marija. Ćao, Dane. I po kiši i po snegu, moj omiljeni deo dana bio je kada smo Marije i ja išli u školu i kada smo se iz nje vraćali. Gde si, mačko? Ali je često i taj deo dana bio propašten od strane verovatno neke više sile. Ali neka, nema veze, trpeo sam. Ali nije bilo lako ni kada je bio sunčan dan. Kao sušta suprotnost Marijinoj dobri duši, tu je bio Steva. Uvek raspušten i nikad bez bar pola pakle cigareta u džepu. Bio je, što bi moja baka rekla, glavni dasa u školi. Steve je imao, pa, veoma specifičan odnos prema devojkama. U zadnjem džepu je uvek nosio blokči i hemijsku. Sve devojke u školi on je obeležio, pa zatim ostavio. A u tom blokču to je vodio evidenciju. Koje su manifestna i latentna funkcija, otkrio je Robert Merrill. Imala je bujnu kosu, tako prelepe usne, a oči su i se blistale kroz crni ram. Bio sam u stanju da je posmatram po ceo čas u školi. Volao sam načine koji izgovarala moje ime, tako nežno, ljupko. Dane! Molim, profesorka. Pratiš li ti? Da, da, naravno. Hajde, ako pratiš, reci mi šta su to manifestna i latentna funkcija u sociologiji. La festovanje... Šta? Tišina! Dane, ja sam mnogo više očekivala od tebe. Pritom si, stani! Od tebe ništa, apsolutno ne znam. Ništa? E, sestro, nemaš ti pojma. Stevi mama nikad nije davala novac za cigare. Ajde, dnevna kamata. Pa nemam danas, Stevo. Vidi, ako budeš nastavio ovako, ja ću tebe morati zapisati na posebnu stranu. Jasno. Trebalo mu je 5 sekundi da otvori blokče na pravoj strani. Mislim da mi sam Bog neće oprostiti za misli koje su mi tada prošle kroz glavu. Pa već mi duguješ 500 kinti. Slušaj, sutra sve da si mi donao, jer jasno bre? Jasno. Opšte je poznato da Marija nije bila zainteresovana za momke. Uopšte. Bar nije bilo do mene.
Njen otac je, želeći da im se ćerka uda bogato, pravio prijateljstva sa raznim otmenim strancima, prikazujući sebe kao drugačijeg, netipičnog Srbina, visoko obrazovanog i kulturnog čoveka i zaljubljenika u istočničku kulturu. Antonio! Tako je, na primjer, na večeru doveo Giovanni De Marca, poznatog italijanskog dizajnera i njegovog sina Antonija. Marija nije zaslužila površnu romansu, ne. Njoj je bio potreban neko drugi. Neko kao, pa, ja. Skuđa. No. Steve skoro čitavu školu obeležio, ali ne skroz. Bilo je tu još par devojaka koje nisu pala na njegov uličarski šarm. Ćao, devojke. Šta radite sa me na ovako pusto mesto? Mogu bi neko da vas ukradi. Vidi ko je došao da se javi. Zdravo, Stevo. Marija, tako? Kako ide? Super. Pa, nešto sam i hladna, Marija. Pa mogu bih ja te podgrijem, šta kažeš, ne? Stevane! Ćuti, bre, ti dok pričam. Slušaj, eto, ti i ja, na toplom mestu, pokraj reke. Razmisli to, Marija. Steve je čvrsto odlučio da cijela škola mora biti obeležena do kraja njegovog školovanja. S one strane ulice stanuju devojčice, kojima miriše koža. Neosporno je da se Steva oduvek ponašao kao kreten. Ali je sve više počeo da dobacuje Mariji. Miriše koža! Marija! Marija je govorila da nije volela to što Steva radio da bi došao do njene pažnje. Marija! Trebam te, Marija! Da. Sve to Mariji bilo odvratno. Marija, moja Marija! Marš ti me tamo, mamu ti, mrš! Trebam te! Marija, moja Marija! Beži pre odavde, sram te bilo! Pravi magarac! Morao sam da odvratim Mariju od njega, jer sam znao da bi on samo obeležio pa ostavio. Pokušao sam da se ulizujem njenoj majici. Ako me zavali, na konju sam. To vam je divan ovaj kolač. U kuzni nisam stvarno probao. Teteljena, svaka vam čast. Dobro, Dane. Ajde da mi pokažeš sinus i kosinus. Nažalost, Mariji u glavi bio neko drugi. Trebam te, Marija, od neba do neba. Marija! Marija! Ili me čuješ? Marija! Šta hoćeš, bre? Šta mi mekećeš tuda? Časovi matematike koji sam joj držao su najbliže što sam ja ikada prišao Mariji. A ja sam hteo da istražujemo nešto potpuno drugačije od matematike. Hteo, ali ne i smeo. Dane! Ručak! Ajde, pile, mami! Evo, mama! Kupovao sam i čokoladice. One koje im ubrzo isticao rok da bih naterao sebe da i tu celu korpu što pre dam. Znao sam da tu nešto uskoro mora da se desi. Maro, baš ti je simpatičan onaj tvoj drug Dane. Jeste. Ma fin neki momak, jel? Pa da, jes. Pa baš biste vi bili neki lep par. Daj, mama, molim te, to mi je drug. Uostalom, kakav je sav je neurotičan čudak. A meni ste ko duše neke, mnogo ste slatki kad učite matematiku. Mama, rekla sam da mi je samo drug.
Pa što se ti onda uopšte družiš s njim, a? Zato što se znamo 100 godina. A, tako smo i tvoj otac i ja isto. Ja nisam ti. Pa dobro, ja ti samo kažem. Pred sam kraj te školske godine organizovala se velika rođendanska proslava. Jedan od Stevinih drugova, Nenad, slavio svoj 18. rođendan. Pa to je to! U momentu kada te devojka pozove da budeš pratilac na rođendanu, to može da znači samo jedno. Danas je taj dan! Marija nije bila neki ljubitelj ovakvih rođendana. Možda me zato i pozvala. Verovatno više nije mogla da izdrži. Prosto je morala da mi kaže da me želi. Samo nije znala kako. Zato me ignorisala, 100%. Marija, hoće ti pokažem kako mesec blista, pa da ti je zablistaš, a šta kažeš? Stvarno ne znam šta da radim. Poludat ću majke. Biće sve vidi. Neće biti sve vidi. Stevo! Nećeš da se javiš? Devojke? Šta radite sa mene ovako pusto mesto? Dane! E, ti mala odlepršaj. Dane, ljubavi, evo me. Ćao, maco. Vidimo se. Uzalud glancaš svoje špicaste cipele. Uzalud otkopčavaš zadnje dugme košulje. One se neće nasmijati na tvoje loše folove. Neće se osvrnuti na tvoje dobacivanje. Možeš i lagat da ti je babo direktor ili da si treća godina prava. On neće znati da si niko i ništa, običan uhljub s košava. I opet ćeš te turati uz menjiv zid, na iskrivljenoj česmi opraćeš lice, sjest na pločnik, zapali cigare.